uoči sutrašnje utakmice protiv Škotske u Leskovcu razgovaramo sa selektorom ženske A reprezentacije Srbije, Hragišom Zečevićem. Selektore, da li je ekipa spremna za sutrašnji meč? Jeste, devojke su spremne potpuno. Danas nam je stigla Jelena Čanković, Anđela Krstić se oporavila. Danas smo odradili pripremni trening za Škotsku, sve je bilo kako treba, dobar pristup, dobro prepoznavanje principa u organizaciji naše igre, u fazi odbrane i faze napada, tako da mislim da će biti sve kako treba sutra. Uslovi su odlični, teren super, očekuje se dobra podrška sutra. Jeste, naravno, ono što je nama jako važno, teren je u perfektnom stanju, naša ekipa hoće kroz posjed i kroz brzu igru da ugrozi gol protivnika, teren je fantastičan, ceo ambijent, stadion je odličan, vidi se, znači stvarno jedan nivo kakav nama treba, ono što će sigurno nama pomoći, to je taj veter u leđa navijača koji će da nas bodre, ambijent je sjajan, očekujemo da nas dušno bodre i devojke im će se odužiti sa dobrom partijom. Hvala puno i srećno sutra. Hvala. Uoči početka kvalifikacije za Evropsko prvenstvo razgovaramo sa Nevenom Damjanović. Nevena, kakvi su utisci uoči utakmice sa Škotskom? Pa iskreno, jako smo uzbuđeni zato što počinjemo kvalifikacije, imamo jako kvalitetnog protivnika, vredno smo trenirali ovih par dana, srećni smo što prvi put igramo u Leskovcu, tako da nadam se da će sutra utakmica proteći u našu korist i da ćemo pobediti i zabeležiti prve tri poena. Ovo je početak puta, nadamo se, ka istorijskom plasmanu na Evropsko prvenstvo. Da li si upoznata sa kvalitetima škotske reprezentacije, odakle preti najveća opasnost? Pa, škotska reprezentacija je svakako jako kvalitetna reprezentacija. Mislim, kada se borite za evropsko prvenstvo, svaka reprezentacija je kvalitetna. Uradili smo analizu njih, jaka je ekipa, ali smatram najviši fokus je na naš kvalitet i smatram se da smo mi kvalitetnija ekipa i nadam se da ćemo to sutra pokazati. Posle dužeg vremena igrate van Sportskog centra Fudbalskog saveza Srbije, ovde u Leskovcu očekuje se lepa poseta i fina podrška. Da, jako smo srećni zato što smo ovde prvi put. Nadam se da će doći dosta navijača da nas podrži. Stadion je prelep i nadam se sutra da će biti prelepa atmosfera. Hvala i puno sreće sutra. Hvala puno.